drugog poluvremena protiv Ekvadora i na kraju izvukla samo bod. Evo i sastava, ponovit ćemo ih. Jako sam venecuelanskog tima, po levom boku pomagat će mu Kufati, po desnom Murillo i u napadu će igrati Martinez. Evo i sastava za koji se odlučio. Ekvador je u ovim trenucima izjednačio Montevideo protiv Urugvaja. Tu utakmicu prenosimo na našem trećem kanalu. Startovo je napokon. Sada šanse, Martinez, velika prilika, Raldes ide tamo, Carlos, ipak je to bio Kufati, 1-0 od trećeg minuta za Vene. Debitanski pogodak, ako se ne varam, za svoj tim. Asistenciju ćemo upisati Martinezu. Kufati zaista nije morao mnogo da se pomuči ovdje da bi pogodio cilja. Šta je Lampe tražio na evici svoga 16-terca. Raldes je ovdje učinio sve što je bilo do njega, ali tamo je zaspao i Centeno i zaista nije bilo spasa gostujućim fudbalima sa Rincona, čoveka koji zaista dugo nije postigao gol za reprezentaciju. Dobar centaršu, šansa, 2-0! Martinez! Onih koji će se sećati kada bude završio karijeru selektor Venecuela, Rafael Dudamel. Neverovatno koliko je igrača podbacilo prilikom skoka ovde. I vremešni Vaka su konkurenti Lampeu za mesto među stativama i ne bi trebalo da budemo previše iznenađeni ako ovaj čuvar mreže za nekoliko je postigao tokom čitave karijere. Evo šanse, ponovo je šutirao Kufati. Moguće da je tu došlo do nekih konflikata. Bolivija i Venecuela su timovi sa velikim problemima u tom smislu. Martinez ništa od njegovog drugog gola na ovom meču. Lampe se sada iskupio za onu grešku kod prvog gola protivnika. Međutim, mogao je ponovno Zambrano, da vidimo još jednom. Lukav je to bio, ali ne i precizan pokušaj. Ipak je u pitanju Gonzales, odnosno Vajara, izvinjavam. Romulo Otero će izvesti. Ovo je slobodan udarac, direktan šut, rekao pre par minuta da obratite pažnju da stajala u zoni šuta. Bilo je ovde i svih 40 metara. Pokušao da savlada Lampea, ide Otero, propada ta lopta, međutim nedovoljno da bi išlo u okvir gola. 40 zabranika Rafaela Dudamela. Kufati je na evici 16-terca, opasno je Kufati, Lampe ponovo nesiguran, spasio ga ovde Senela. Neočekivano slavila protiv favorizovanog protivnika. Evo šanse, velika prilika Muralja, međutim samo korner u kvalifikacijama. U ovom ciklusu naravno. Dobar centaršut, šansa, Lampe, 3-0! Pogodak domaćina. To je lopti, da vidimo sada na usporednom snimku još jedan ubitačan centaršut Otera. Jeste Martinez upisao sebi još jedan pogodak na ovom meču. Bio je blizu Villanueva, ali praktično mu je oteo to Aske. Ide napred Zambrano. Asistencija, ima li hat-trika? Ima! Martinez igra utakmicu. Suprotnom emotivnom stanju je čovek koji je zabeležio hat-trik na ovoj utakmici. Bio je potpuno svestan da je Lampe krenuo sa gol linije. Martinez veoma inteligentan. Pokušao je Zoh. Odličan Zambrano. Ide po peti pogodak svog tima. Murillo protiv Beharana. Murillo je brži od Beharana i dalje Murillo. Velika šansa, 5-0! Romulo Otero je posle asistencije zaslužio ovaj gol. Igra Venecuela kao na dvojici heroja ovog kontranapada Venecuele. Prošao je ovde Murillo kao nož kroz puter pored Beharana. Video možda i osjetio da se tamo nalazi Sport Boys. Da li ima i 600 gola za Venecuelu? Trudi se da ga postigne ovde i ne uspeva Luis. Prvi njegov kont, kažem, Yasmani Campos, momak koji ima arapsko poreklo, pošto mu je Seleção usamljen na vrhu tabele južnoameričke zone kvalifikacija za Mundijala u Rusiji. Nije ovo bio loš šut.